Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi live stream. Znači, kao što ste vidjeli po naslovu live streama, idemo, pušamo trofeje uz zobi. Naravno, na 2500 trofeja. Na Emerald Box. Što je ovo, brat? Tako. E, sad sam povećao kvalitet slike. Hvala vam ljudi puno što ste izgrmeli prošli live. Znači, šestoro vas je bilo na live-u. I već jedan komentar što je, ljudi, brutalno. Sad ćemo da vidimo komentare i to... Nego, samo da tišam zvuk, zato što mi je malo dosadan zvuk. Znači, morat ću ovako da izlazim. Okej, to ćemo ovako raditi. I ovako. Znači, evo ljudi, ovdje smo... Odredit ćemo par gameova, opa, dvoje vas je u chatu. Znači, izgrmimo... I ovaj live, ovdje je, znači ovaj live će trajati oko 20-30 minuta, u stvari trajat će koliko nam bude trebalo da dođemo do 7. lige. Opa, vidi kako se pušaju, obrate, ko da sam rekao, ajmo da pušamo ove, kako se zove. Shit bro, ne, kako ovo snajpa, ovaj niks nije normalno, ne. Okej, ovo je nanorad, bitch, jump now the bed. Okej. Pucam na ovamo da bi se odalio njih, znači pucam na tamo. Zato što vidite kako ona to radi. Sve ću da pojedam malo ove trave, čisto da se nahilam. Tako. Znači ljudi, hvala vam, opa, već vas je četvoro došlo. I dobro ide ovaj live, bro. Dobro ide ovaj live. Ne ide baš toliko loš. Znači... Ne ide baš toliko loša live, ali okej, šta je tu je, brate, šta je tu je, evo ga, bak će nas tu majmunisati, ali okej, šta je tu je, brate, znači sad nas ovaj ubio, ali šta ćeš, znači sad ćemo ljudi da podelimo pozdrave za sve koje gledaju i sve koje komentarišu. Da vidimo šta to komentare hejta, da li su neki hejteri. Znači, obavezno se pretplatite na kanal ako već niste. To je, vama izlazi ovaj live zato što ste već preplaćeni na moj kanal. Ali sad ćemo da odemo na live stream. Jedan... Iva kaže, ćao, otvorila sam klub u Brawl Starsu, ajde da igramo, aj uđi i ti, aj molim te. Znači, ne mogu ljudi, ne mogu, šta je ovaj, ja ovaj. Znači, neću moći da to uradim. Evo sad ću napisati. Kao što vidiš po naslovu, kao što vidiš po naslovu, igram zvuk.
Napisali smo joj... Napisali smo joj... Ne, ožnije, borazni, zašto nije ovdje. Ok, nešto toga. Idemo sada u Zobu. Znači, hvala vam ljudi, već 2 osobe i 6 komentara. Iva, stvarno ne mogu da igram zato što pušam Zobu. I zato ne mogu da igram ovo, kako se zove. Brawl Stars inače bi igrao, mada ako bude trajao duže ovaj live stream, igraćemo i Brawl Stars ako hoćeš, ako si ga otvorila naravno. I to je to. Znači ovdje, kao što vidite ljudi, tek smo nismo ni na pola puta. Fale nam još dosta. Igraćemo sa Nixom. Ajde, može i Larry sam dobar, znači koljem svakom. Jednom sam čak i ovo. Neću sad da pričam, pošto svi znate da jednom sam ubio majmuna. I onda šta je bilo? Ništa naravno. Šta bi bilo, brate? Evo ga gard. Nešto mi treba. A ti smo teo ubiti, majke. Ne, hvala. Uo, ima molotov bomb. Legendary item. Shit! Beži men! Uzaklo sam ga, ljudi, lagano. Znači, sve ćemo. Troje vas gleda, hvala svima što gledaju live stream. Znači... Ajoj, ljudi, ovaj će me zaklat. Nažalost, pošto nemam healova, on verovatno ima. Što će biti loše. E, sad smo ga napali. I ubio me je debil, ali hvala vam. Okej, dali ste mi like. Hvala. Plus jedan trofej, dobro. Komentari se još namenjuju, 3 osobe gledaju, veliki pozdrav za vas. Ogiša, ako si tu, mislim, verovatno nisi, ali šta da radiš ako jesi. Brale. Ovo ima zlatnu puškaricu. Sad ćemo ga zaklati. Znači, ovaj ima zlatnu puškaricu, a više nema, ja imam. Znači, ljudi, hvala vam svima na subscriberima. Ok, internet me zeza. Što je nije loš, što je loše malo. Ajoj, vidi ovo što zeza. Idemo ovdje u kućicu. I odmah pucamo rapal. Reši ga, bre. Neće niko. Što je loše, zato što ćemo ubiti. Da, ubio me ljudi. Hrećemo da vidimo što radite vi u chatu, što pišete. Ajaj, brate. Ok, ljudi, 9. smo za sada. Brawl Stars bok, šta smo drugo očekivali, naravno. Dobili smo 6 trofeja, ako se ne varam. Sad ćemo izaći da vidimo u komentare šta ste napisali. Vi, opa, 22%. Znači, ljudi, sad ćemo da vidimo, ok, ovdje želji za 600 gemova. Nećemo to da uzmemo, zato što nemamo, naravno, toliko gemova. Naravno,
Znači, brzo se subscribe-ite da mogu da uzmem demo. Šta čekate? Sad ćemo da vidimo šta vi radite to na YouTube-u. Okej, okay, jedan like, 4 osobe gleda, veliki pozdrav za vas, sad ćemo ih vidjeti koji su to. Evo, ajdemo ovdje na moj kanal. 20 pratilaca, naravno, hvala vam svima od srca. Ovdje na moj kanal. 20 pratilaca, naravno, aj, posle, hvala vam svima u redu. Ovdje na moj kanal. U redu. Shit. Sad je bolje. Evo, sad smo poslali u redu. I to je to. Idemo nazad u zobu. Ljudi. Pa ćemo vidjeti. Znači, 8 komentara. Ljudi, svi koji gledate, lajkite ovaj video. Da što prestignemo do ovo. 5 lajkova. 4 lajka. Ajmo, mole malo da igram. Znači, nju ne igram ono 100 godina, brave. Znači, dobili smo 20 tih punica. Da, ljudi, jednom sam uradio ono za to predatore, što je trajalo 2 dana. I to. I za malo da osvojim. A, mislim, osvojio sam finalnu nagradu. Ali me je zeznulo to što... Evo, bio mi Joey ovaj. Ajme. Ali okej. Okay. Šta će da se radi? Znači, uzmemo hilčinu. Idemo ovaj Joey će da pokupi ovo. Hvala, Joey. Joey, brat moj. Bik. Beži njegoš. Stanje, vadreno, dođi po mene, misli moj. Ko bi drugi gubio? Veliki pozdrav za... Joj, izgubio sam trofej, ja sam minus jedan, joj. Ljudi, lajkujte ovaj video, kao što sam rekao. Ovaj će push potrebati, ali ako neko može da bude tu do kraja live streama, što možda će biti neko koji ima jako dobre roditelje da mu daju ceo dan da visi na telefon, ali meni ne daju, tako da ja sam ajde Joey, ubij ga, bolan. Još one we biti broće, lagano kidam. Loga. Znači, od tamo kreće. Okej. Okej, ljudi. Znači, da imamo glavu. Minus jedan za sada. Prošli put smo bili isto. Minus jedan. Sa trofejima. Je bilo loše malo. Okej, sad još uvijek smo 17. Znači, evo, sad se neko zahvalo. I zahvali su... Okej, legendary. Garda. Znači, zona je već duboko krenula. A ja ovdje stojim, čekam da vidim da će neki majmun da me kokne ovdje. Pošto nisam... Nije me niko kokno za sada. To je vrlo dobro. Samo da vidimo ovdje ili ima nekog. Juh, juh. Juh. E, onaj Joey će umjeti. A neće. E, da bog da umro. A šta ćeš, ne mora niko umjeti. Mislim, mora neko, ali ko sad ne mora. Vidi. Znači, bežimo sada ovdje, bak je ovdje, nažalost, ali okej, bom, bom. Hvala na kilu, brale, znači, najjači sam za sada, u top 5 sam ušao, u top 5 sam ušao,
ali možda budem i ušao negdje ranije, ali ono, koljen, brate, koljen. A buva, ja ne vidim sad koliko imam kilova zato što gledam ovo, koliko vas je u četu. Znači, gledam koliko vas je u četu. Ajoj, majke ti ga. Ajoj, ovaj ima legendari pijuš. Znači, legendari pijuš. Legendari pijuš. Legendari pijuš. Kako tako na cilja, e? Znači, ako još jednom ono uradi... Ajoj, brate. Ali ima ovih... Znači, drugi smo ljudi. Znači, nismo joj ništa mogli i... Veliki pozdrav za sve vas koji ste na live-u. Ne znam što se derem ko konja, ali dobro. Sad ćemo da proverimo koliko vas je, koliko vas je lajkovalo, pošto vidim da vas je samo jedan lajkovo. Ok, dve nagrade imamo da pokupimo, što nije loše. 10 ovih, ok, majku mu, samo 10, majku mu pomogli, mogli ste malo više. Ok, ljudi, da, zašto imam ovoliko malo... ne znam, da, sad ćemo da idemo da proverimo. Opa, sedmor vas je na streamu. Veliki pozdrav za sve vas, pošto je pre trenutak bilo šestoro. Ajmo da vidimo za sve vas ide veliki poz. I sve ćemo i reći ćemo naravno da se subscribe-ujete na kanale. Ok, jedan like imamo, napisat ćemo ovdje, ako hoćete poz, napišite. Možda su u komentare napisali. Ne vjerujem. Ne, nisu napisali. Možda su u komentare napisali. 10. Napisali. Ne, nisu napisali. Ako će... 10. Napisali. Nisu napisali. Ako će... Veliki pozdrav za Ivu Stošić. Evo, daću vam... Veliki pozdrav za Ivu Stošić. Sad... Evo, daću vam... Jaoj. Ne mogu da je odem... Evo, dodat ću je za moderatora. Iva, sad si ti moderator kanala. Dodat ću je za moderatora. Ju, izvini. Iva, sad si ti moderator kanala. Ne, ljudi, nešto radim, ne znam zašto. Ju. Ali, okej. Izoluj korisnika, nećemo tu ništa da radimo. Ne, ljudi, nešto radim, ne znam zašto. Prikaži izbrisanu poruku. Evo, veliki poz za tebe. Ne, ljudi, nešto radim, ne znam zašto. Prikaži izbrisanu poruku. Da, može. Evo, veliki poz za tebe. Da. Možeš nešto da kloniš, ukloniješ na streamu u live chatu. Chatu. Ok, ljude, devetor vas je, dvoje vas je na streamu. Ko hoće... Devetor vas je dvoje na streamu. Poz neka napiše hashtag da.
hashtag da. Neka napiše hashtag da. Hashtag da. Veliki pozdrav za Ivu, da. I to je to, idemo da se bacimo na Zobu. 16 komentara, ok. Idemo u Zobu. 20 minuta stream, ok, to je savršeno za sada. Još uvijek smo live, ljudi. Znači, ne silazimo s live-a dok ne dođemo do 2500 trofeja. I tu smo blizu. Znači, svi ostavite like dole u komentarima koje tu neka napiše hashtag sub i dobit će sub ili hashtag da. Neka napiše i dobit će ovo. I dobit će reklamu, što da vam kažem drugo. Znači, idemo sad u game. Ako budemo pušali trofeje ovako po 1, 2, 3, 4, 5, 6, nećemo nikad stići, da vam ja kažem. Ali okej, šta je tu, brate mili, mora se nešto i korisno uraditi. Okej, sad to uradimo. Joj, kako ću ovo sad raditi? Ne, beži, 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 njeguše, beži. Znači, internet mi je oslabio maksimalno. Ovo je offline. Tako da ga killamo. I bam. What the? What the fuck? Ok, ovo ćemo killati. Uzimamo heal. I uzimamo ovaj spear. To je spear. Minus jedan trofej za sada. 17 komentara. Znači, ljudi, sad ćete dobiti samo da završimo ovaj game. I to je to. Opa. Znači, samo mi još fali metalni silver spear. I to je to. E, sad ćemo da privučemo ovaj. Ojoj, ovaj je level 7, brate. I plus zlatnu pušku. Beš, kako? Kako me dovati, je? Ljudi, evo, ovdje sam. Ajoj, ljudi. Tako. Tako radim, ljudi. I ovako. Tako, ljudi. Dobrodošli svi u live stream. I ajoj, je jednoga PUBG. Znači, on će sada nam dođe i ja ću ga posrati. 10 gledalaca. Što je super meni. Shit, bravo. Ne, seri, brate. Vidi liko, evo što je polje. I mene su priklali, ali dobro. Znači, svi ostavite like na live streamu. I to je to. Znači, na svaki game ćemo provjeravati ovo, ko gleda i ko lajkuje klipove. Znači, obavezno lajkujte klip. Znači, ne može jedan lajk na jednom live streamu. Ok, ljudi. Sad ćemo da vidimo. Znači, još 20 trofeja do... ok, 120 trofeja za... Još malo ćemo da ispušamo to, valjda. Ok, ljudi. Evo, idemo na kanal. Znači, kad mi
kako se zove Jana na YouTube? Jana Radulović. To je moja sestra, znači ljudi. Ah, majko moja. Evo, lajkovat ćemo stream. Da vidimo koliko izgleda trenutno samo Iva. Evo ljudi, vidite moj kanal. Znači, obavezno pogledajte ove vide i lajkujte ih naravno, pošto, brate. Iva, Jana nije toliko popularna, zato ne možeš da je nađeš. Jedan korisnik, jedan gledalac. Znači, ljudi, obavezno uđite u stream. Znači, nemoj ja da vam dolazim na kuću da vas bijem, brale. Bilo je što mi riše projah što ću da večeram je. Znači, sve što vas zanima, pišite u chatu. Ako vas zanima, na primjer, gde ja živim, nemojte da me ubijete slučajno. To je to, ne. I nemojte da ste preuzeli kanal. Znači, dobro nam ide za sad. Krećemo dobro, ljudi. Iskreno, meni se sviđa kako smo krenuli. Sad ćemo Nixa da igramo. I ljudi, znate šta smo mogli. Opa, došao nam je 11. gledalac. To, brate, samo nek dolaze. Shit, bez ovo. Bit! Bitro! Joj, kako mu malo health ostalo je. Sad je mrtav, sad si mrtav, bata. Bata, objasnujem mu ko je tat. Reši. Za sad dobijamo minus 4. Što je loše. Znači, to. Znači, healujemo se. Težimo odavde. Znači, rokamo ove na sve strane. Uzimamo legendary bombu. Beži, bre, brate, više. Dosadni ste. Znači, ljudi, dobili smo legendary bombu. Što je najsi skoro. Najsi je. Sad ćemo tamo baciti. Daj nam cluster bomb. Što mi se još više sviđa. Zato dobijemo 3. Ovo. Znači sad nemam. Samo nemam dobar bow. Za sada. 14. smo. To je još 13. od nas je ostalo. Sad ćemo mi nekog da koknemo ovdje. Znači. Evo ovako, idemo vamo po heal. Znači ovaj će nas kopiti, to će malo sutra. Joj brale. Healamo se i rokamo. Znači lagano ide push lagana. Znači za sad ide dobro push. Za sad ide dobro već. Bit. Ne, lik me gurno u vodu, a internet mi je zašteko, što je loš. Ovo mi se jako ne sviđa. 7 nas je ostalo, znači da će neko biti 15, samo tako, neće. Brate, vidi ovo! Ala, 7 smo ljudi. Znači, ljudi, obavezno lajkujte ovaj stream, pošto stvarno se trudim u rad. Nije da se ne trudim. Ali i trudim se. Znači 8 trofeja. Još 12 nam fali. To ćemo odraditi sa Oli.
Ne, odradit ćemo sa Brusom. S Brusom zato što nam je on na najmanje trofeja. I onda bolje... čekaj da zašteka. Da... Sad nećemo provjeravati pošto nema ništa novo u live chatu i to. Pola sata traje stream već. Opa. Pa dobro, napredujemo ljudi. Sad ćemo uzeti, u stvari, ajmo Oli, brate. Na 400 trofeja Oli, brate. Koliko dobro je. Kao što ste vidjeli, sa Oli smo osvojili 27 trofeja. Znači, shutdown je bio. Ok, samo da mi internet ne bude loš. To bi molio. Da bude bolje. Nisam ja niks, brale. To je to. Ok, ovaj će nas ubiti. Stvori neće. Treba smo mi njega ubiti. Izvinite zbog moje mame. Ojde, znači, izgubili smo sada. Mora neko i nekad i ja izgubit majku moja, ovaj će ih. Minus jedan. Znači, neko je unlajko, još to si unlajkovala video, to je live stream. Znači, ljudi, trudim se, brate, live streamove svakog dana po tri. Ali su kraći, malo. Sad ćemo otići na YouTube da vidimo kako je stanje, pošto meni piše ovdje da je 12 gledalaca i 21 komentar. A ja kad uđem, evo sad ću ući u live stream, jedan gledalac uživo. Ja kad uđem, evo sad ću ući u live stream, jedan gledalac uživo. A gde snimaj kad igramo Brawl Stars? A gde snimaj kad igramo Brawl Stars? Ili proverila, ali proverila sam. Ajde. Igramo zobu i igramo zobu. Ajde. Ljudi, igramo zobu. Jedan korisnik je trenutno gleda. Jedan korisnik trenutno gleda. Ljudi, igramo zobu. Sad ćemo malo da preskočimo. Ovo je početak. Znači početak je ovo. I 21 komentar. Evo. Ja kad uđem, evo sad ću ući u live stream. Čekajte, čas ljudi. Ja kad uđem, evo sad ću ući u live stream. A u komentarima nema ništa. Jedan gledalac uživo. A gde snimaj kad igram? Ovdje ništa. Ivo, igramo zobu, nećemo igrati Brawl Stars, jedino ako mi ostane još vremena. Ali sudeći da ću morati da večeram. Neću stići sve da uradim, tako da sljedeći dan, pošto vjerojatno neću, mislim, ako stignem, ja vam snijam video, ili, znači, prvo ćemo, sutradan ćemo igrati ovo, što je ovo svak, na 3 sata se, ej. Ok, izgubili smo trofeja, smo ali... Idemo još jednom, brate. Idemo još jednom dok ne pobedimo. Majmun moj, mora pobediti. 15 vas je na streamu. Veliki pozdrav za vas. Znači, recite mi, ako ste novi, pišite u chatu. Jer, ovo, sad ću vam kazati, ljudi, svaki put kad ja uđem na stream i pokažem vam da niste svi tu,
Hvala, brate, on me ovaj spičio. Kako bi znao da sam, ne? Ne više ne znaš. Kako? Evo ga Steva Orlo. Ura, to je to ljudi, znači izgubili smo sada i nećemo više igrati 20. Izgubili smo 2 trofeja, brate. Ili 3, ne znam koliko. 2. Ok ljudi, izgubili smo 2 trofeja. To je zato što sam ja majmun. Što sam drugo rekao? To je to ljudi. Znači, live, evo 36 minuta. 15 gledalaca, ok, ništa toga. Znači, pišite u live chatu ili u komentarima. Pišite da li ste stvarno u live-u. Jer meni piše ovdje da vas je 15. 2 lajka, dobro, to jeste, i 21 chat, u chatu. Ali ja kad uđem, jedan je samo uživo. Znači, vjerovatno svi gledate live iz početka. Ok ljudi, toga se nisam nadao, to nisam, normalno, to sam zaboravio. Evo, ovako radimo. A joj, ovdje. Znači ja moram da begam brzo, zato što ja nisam toliko brz kao gorila. Gorila je najsporiji brawler ovdje. Ja ih zovem brawler zato što sam igrao puno Brawl Stars, pa mi je tako lako. Ok, znači ovdje smo sada. Imamo 3 vrste oružja. Znači, jedna silver, jedna... Ok, nemamo toliko durability. To jest nemamo toliko... Ok, ja sam mnogo sam spor ljudi. Ajoj, brate, on je zaboja. Ok ljudi, mislim da ću i ovo izgubiti, mislim plus 6 trofeja, ajde i to je nešto, ajde. Šta hoćeš, milion? O, lo, vidi ovo šta mi lik radi. Znači izgubio sam ovaj game, znači ja to gledam kod da sam ga izgubio. Znači ima lik kafu, znači ne znam šta da kažem, djuk. Znači ja još nemam djuka, ja ga tako zovem djuk. Duk. Evo, vratili smo se malo s trofejima. Pišite ljudi u chatu, brate, šta vam je? Neću vas pojesti. Znači... ne bih rekao da je ovo lagano. Ok, još 9 trofeja. To možemo i s Larryjem, da budemo iskreni. Znači, Larrya minus 5, a dobijemo 32. 36 dobijemo tu, a minus 4. Znači, ja sam sve svoje... Znači, u Emerald Toolbox, u Emerald Boxu, ako ne budem dobio brawlera, da, ja li tako zovem, ako ne budem tu dobio nikoga, brate, ja besim se, brate, sutra. E, ako sam uvodio... Ja sam ovdje. E, napokon me pobijemo. Okej, ubili smo i njega. Bez 2 kila za početak. Što nije loše. E, zašto iskoristujem? Iskoristujem ovako puno ovdje. Opa, vidi ti ovo, je. Vidi maca što je došla na vratanca. Gdje se daš skrivati? Uzmem ovako. Gdje si pošla, tjeta moja? Joj, što sam se hilo, je. 40 minuta live streama. Da ljudi, toliko puno već streamam. Igrok je uzeo Legendary
Ajde. Ok, ljudi, evo sad smo plus 11, 15, ali ok, još uvijek se ništa ne menja. Ajde, ljudi, dosadno mi je, ne znam šta da radim u live-u. Dosadno mi da niste uz mene. A bukvalno niste uz mene. Šta čekate više? Šta čekate, braće moje? Hoćete mač na vratancu? Alo, alo bre, pekinežeru. Daj, brate, mili, kako mi lik pobegao je. Reši ga, bre. U, dobro, dobro, lik me spasio je. Di ćeš, majmuna, onaj jedan. Znači, lik me ubio, ali okej. Okay. Skoro me ubio. Znači, ne znam što bi radio da me je ubio, ali vidim da će ovdje biti problema. Zašto? Zato što ja ne mogu na ovu gorilu sam, jer ova gorila je toliko jaka da meni može samo glava pucat od nje. Ja, joj, vidi ti ovo internet i šteka, brate, mili. Samo da dođem na zemlju i tlaću ih sve. Znači, evo ljudi. Bam bre, bam bre. Umro sam, ljudi. Oj, oj, vidi ovo, brat. Rocky će da pobedi, garant. U stvari, možda i neće, možda i neće. Ljudi, da vidimo kako raste cveće. Znači, ovaj je uzao protivnik. Ok, Jordan, ok, veliki pozdrav tebe, što smo ubio. 15 trofeja, znači ljudi, prešli smo na 2400 trofeja, što realno nije mala cifra. 42 minuta live-a, samo 15. Ajde ljudi, razočarali ste me. Pa dobro, iskreno, još petero, ubit ću vas. Sve ću vas ubiti. A njego še glupane, onaj glupi. Šta ti je, svake sekunde pominješ ubit ću vas, ubit ću vas. Pa ubite vi mene neka. Znači ljudi, evo ga taj Emerald Crate tu. Odajem brate za nekog koji mi treba. Znači najviše bi voleo da dobijem Fuzija, Fina, ili Djuka, ili Žejda. Ovi sam već dobio, okej. Okay. Pepper ili Shelly. Onda ništa ne mogu da dobijem. I onda je Baka. A gledajte sad. Znači, ja ću sad doći. Doći ću ja sada do ovo 2500 trofeja. Znači još 100 trofeja, nije to puno. Ako ne budem mogao, to je to, ljudi. Okej. Okej, imam dobro skoro. A joj, ovaj će me ubiti. Ne bre, beži od mene, majmuna onaj jedan. Vidi ti ovo. Aj joj brate, mili. Aj joj, šta ću ja sad raditi? Ovdje znam, ću pojeću govna samo taka. I pojeo sam, brate, pojeo sam govna samo taka. Sad će mi ovaj žej doći. Kako? Ljudi, ako vi znate kako me ovaj ubio, ne znam, vi ste najveći pro na svijetu. Znači, ovaj žejd me je tako skino. Koliko sam, izgubio sam dva erva. Da, dva sam izgubio, ljudi. Znači, dva sam izgubio. A kako, ljudi, meni nije jasno kako on mene ubio. A lajit ćemo onda da traje već sat vremena. Što već je na pola puta do 50 minuta.
Znači, kog možemo da igramo? Ajde nije. Postavit ćemo sada, kad završim ovaj game, postavit ću da, ovo, kako se zove, da možete da mi, birate vi s kim ću igrati. Ja, ljudi, znate šta je za divno čudo, je. Imaš ljudi. A ne trebaš mi više. Teži. Okay. E, već Legendary Guard kolje. Ljudi, pišete u chatu, znači, stvarno mi više dosadno da pričam meni. Pozivim se samo da je dobro pesak. Minus 2 još mogu da izgubim. Samo ovdje izgubim minus 2. Što je pomoglo? Ja nisam trebao da izgubim. Kako ste mi ljudi vi, inače... Okej, već je neko ubio Legendary Guarda. Što mi se ne sviđa. I sedmi je level. Bum. Znači, imamo tri vrste. Prva vrsta nam je ova. Opa! Kakav killer. Znači, sad kradamo, ubijamo ovog. I oba dva ova koristimo. Što je brutalno. Ljudi, pišite da li ste vi nekad odigrali game u zubi. Pošto možete. Da vas boli ovo. Evo i dolaze. Ne, oni se tamo kolje. Ne, serije! Okej. Sad su me verovatno svi videli. Ne, šit. Ovo nisam trebao da uradim. Nisam li ovo trebao da uradim. Stvari, ovo već i trebao, jesam. Znači, ovaj nas kolje je sigurno. Znači, neće možda. Ali ovaj oč! Jo, ja sam zaboravio igru. Jebaću te kjevo sam ti kažem. Majmune. Koliko sam dobio trofeja? 10. Okej, ljudi, nažalost, sad moram da jedem. Aj, plus 8 i 20 je. To je to od ovog live-a, a mi se vidimo u sljedećem klipu gdje ćemo verovatno stizati onda do 2500, pošto me mrzi više da igram. I to je to, ljudi. Ćao!